Stevan Rajičković. Ti si moj život videla izbliza. Ti si moj život videla izbliza. Primiso, pokret, reč što nisam rekao. Znala si grč moj i kad stojiš iza. Slutila moju bolest nadaleko. Ti si u mome oku dok još gasne videla prva novog smeha klicu. A kad se vratim domu, ure kasne, znala svu priču samo po mom licu. Sedim za stolom i ne znam svog lika. Pred ogledalom zalud mi je stati. U tvome oku bila mi je slika. Već pola mojih stvari s tobom trule. Niko me sada ne zna, niti će znati. Iz mene zjapi rana, mesto nule.